Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan i dobrodošli u Pirot. Hvala, volio vas našli u Pirotu. Da, odmah ću vas pitati, pretpostavljam da ste do sada bili nekada ili je ovo prvi vaš dolazak? Ne, ja ću vam reći da sam bila u Pirotu tačno pre 30, mislim 7 godina. Kao? 79. godine kod Gračaca Crvene zvezde. Te godine smo igrali kup šampiona i osvojile ga, a svaki put na putovanju za Crvena zvezda, recimo, ili Partizan, ajde. Da. Znači da smo zaslužili, znači da smo bili dobri domaćini, znači da smo umeli. To smo danas rekli da ste bili odlični domaćini. Tako. Mnogo vam hvala, ja vam želim još mnogo titula, dobro zdravlje i da zvezda uvek bude onaka kako mi zvezdaši želimo. Hvala. Puno, srećno.